situacija je takva realna da što je lokalni mesar Mirko, to jest što ima obavezu, on je isplatio ljudima, znači 105 dinara po kilu. Ostatak do 160 dinara država je trebala da plati. To ni dinara niko nije dobio. Jednostavno oglušuju se. Mi imamo dokumenat, išli smo kod inspekciju, rekli su da čekajte za u dogledno vreme biti uplate, ništa od toga. Tako da ne razumem mere podrške, a svoje obaveze ne ispunjavaju. Po meni to malo neozbiljno. Vaše komšije, kolege, negoduju, pretpostavljam, niko nije dobio? Niko, znači kod mene dolaze ljudi koji su oštećeni, da kažem, pitaju, raspituju se, zvali su, imam osjećaj da je sve to nešto urađeno krišom, mimo države, na svoju ruku niških inspektora. Zvali su u Niš nadležni inspektore koji su dolazili i oni kažu da vrlo teško biće i pušteno, jer Krupac je uvredio, dosta je Krupac uvredio inspektore iz Niš, tako da pitanje je kad će da nam puste da čuvamo krave, ovaj svinje. Mislim, neka lična zloupotreba prava, kako bi to rekao. Što se toga tiče, a što se novca tiče, ni dinara država nije uplatila svoj deo. Nikome. I u Krupcu i u drugim selima na kružnom putu? Na svim selima, to vam garantujem. Tako. Dobro, mi ćemo da se raspitamo, ali ovo je veliki problem za vas. Još jedan problem. Pa tako je. Tako je, mi se nadamo da obaveze koje su zakonom propisane za nas i računamo na njih, na ta sredstva, da oni ispune, oni nas automatski i sa subvencije i sa ove obaveze oko svinje kasne, ne ispunjavaju i mi ne vidim razlog da budemo zadovoljni sa ove nove mere. Gde su vas uznemirili time što su sve to uradili, a sad uz sve to i ovo da vam duguju? Tako je, znači dugovanje, mi ne možemo da nas niko ne čeka, nas seljake, na pumpu niko te ne čeka, apotekari vrlo malo čekaju, tako da vrlo je teško da mi sve to isfinansiramo, a nama država, mi da finansiramo i državu. Tako da, tu je veliki problem, ne razumem ja državu kao državu. Koliko su vama uzeli? Pa meni konkretno su uzeli dve kače i sedam prasad neki. Dužni su mi negde nekih 50.000 dinara država. A ima i većih iznosa, sigurno? Pa verovatno ima, mada narod je bio pripremljen, pa su klali, određeni deo su sklonili, tako da verovatno ima, ali opet kažem vam, bez obzira koliko da je, nije dobro da se duguje seljaku. Njemu vredi taj dinar, vredi dosta. Da bi mogao i da radi, ali i da živi, naravno. Tako je. U ovom vremenskom periodu, kad je proleće najbitniji deo što se tiče poljoprivrede, kad se seju usevi, kad se đubre jesenji usevi, svaki dinar nam je dobro došao. Mi se držimo krilatice, kako seješ, tako ćeš i da žanješ. Ali mislim da država se ne drži toga, tako da ne znam, ništa ne vidim neku perspektivu, da kažem.